Ja sam samo bila zbunjena time da Maja Marinković je praktično, da kažem, džabe dobija lovu. Sedi u onom realitiju i ne radi ništa. Međutim, sada je konačno i ona uplovila u ovu priču, tako da ta sad se zakuvava. Pa zaista sad nije moment za naš ulazak. Ja mislim da oni to čuvaju za kraj. Da, zapravo sad ima više tih stvari koje se dešavaju. A ovaj moment kada je Anđela videla Zvezdana i Maju, ona njega prvo je ona dva puta šutnula u međunožje i kako je rekla, najveća kazna ti je udarac u... Ajde. Mošnice direktno, ali on je tu pokazuje, onda čitam komentare šta ljudi pišu, da je on konačno, ali u bukvalnom smislu pokazuje svoju agresivnu stranu zato što je on nju izvratio, on nju ošamario tom prilikom. Znaš kako, ajde sad da budemo pošteni. Ja ne podržavam nasilje ni prema muškoj populaciji, uopšte naravno, ne podržavam nasilje, ne podnosim organski. Kako ne? Ali jedna žena koja prvo, ona je kao poučak. Yes. Zaista. Tanana, mršava jedna devojčica, šutnula ona njega i svoje nemoći. Ne može da se poredi sa njegovim šamarom. Ne može. Ne može da se poredi, apsolutno. Neću u ovom trenutku štititi nju, ali bih je zaštitila kao jednu nemoćnu ženu, jer ja sam to prolazila u nekoj fazi svog života. Znaš, ti bi da se posvađaš, ti bi da kažeš, ti si povređen, ti umireš i onda šta možeš nego da šutneš ili da razbiješ neku šolju. Ne kažem da je ispravno, ali zaista mislim da je neuporedivo da je on to vrati, a pritom je zaista povredio. Da, zaista je povredio, mislim, tu nema razgovora. Znaš, Zvezdana, šta misliš, koji su njegovi krajnji dometi kada su ove vrste odnosa u pitanju? Će se tu zaustaviti na Maji? Neće, pa on će, sad će s Majom biti lom. Samo što je on naišao na minu, je nagazio. Maja je potpuni šiz. Kad su muškarci u pitanju, Maja će njega i tući, lemati, i grebati, i svašta. I grebati, jao, i svašta njega čeka od Maje. Meni je zaista drago. Ja sam pola noći... Možda će tu biti karma neka? Pa, sigurno. Sigurno. Pa da ti kažem, on je potpuno jedan čovjek bez emocija. Ne može meni niko da objasni, moram da se vratim na to, bio je dovoljno dugo u zatvoru, nije imao seksualne odnose, pa je preživeo, jel te? Ovde se čovjek onako razbuškario. Međutim, ja mu iskreno želim da mu Maja zabibri čorbu. Maja meni je ultra simpatična zato što je potpuno luda kad su muškarci u pitanju i mislim da ona zdrave pameti koliko god ješ iznuta. Ne bi ni ona u ovom trenutku se spanđala sa Zvezdom, ali mislim da je dosadno. Da. Pa, deli mi, da, ništa se ne dešava. Ništa se ne dešava, apsolutno. I ne mislim da je on neki opet frajer njen kalibar, tako da je Maji sad, Bog zna kako, stalo do glavnića, jel te, moram da Nastin ga zovem u onom maniru. A mislim da je Maji ozbiljan challenge. Maja voli da kontrira drugim ženama. Maja obožava da bude glavna. Tako da sad ima dve iza sebe, kolona se niže, ja spavati neću, taman sam krenula da spavam i u neko doba jutro zvoni Instagram, zvone telefoni, ja kažem šta se desilo, brzo se uključim, zaista sam zaspala i umrem od smeha, a ja sam ovo očekivala i ovom sam govorila i znači apsolutno mi je ovo kao dobar dan.